Šta se važno, bitno dešava do kraja meseca, šta je to kao iznenađenje i na šta morate obratiti pažnju? Prva, druga, treća grupa ili sve tri grupice. Izaberite. Dobrodošli na oba moja kanala. Pratite me, subscribeite se, lajkujte, šerujte, delite videa i zakažite vaše konsultacije, horoskope, analize i pitanje i podpitanje. Zakažite vaše čitanja, zakažite i putem maila, naravno. Putem maila je najbrže i najjednostavnije, a opis je i naravno na Ko-fi, Ana Secret. Pratite me na Ko-fi-u, Ana Secret. I što bih vam još rekla, pozdrav i veliko hvala svim mojim članovima, svi vi koji me pratite, koji me podržavate, ljubim vas i volim. I naravno vas koji me ne pratite redovno. Za sve važi negdje isti odnos. Ovo radim zato što volim na kraju krajeva. I ovo su grupice koje sam izabrala do kraja meseca, koje će odigrati ulogu u vašem životu. Hteli mi to ili ne, karte nam nekada kažu situacije kada nismo spremni da ih čujemo. Ovo jeste treća i druga grupa i kažem, izaberite onako kako vama odgovara. Do kraja meseca mnogo toga za desiti se. Ovo jeste karta koja ukazuje na prošlosti, ovo jeste karta koja govori na neko pomeranje, na tektonsko pomeranje, tako bih to rekla. Poput nekih, ne znam, zemljotresa u odnosima i finalizacije nekih odnosa. Ovo jeste karta koja sugeriše na prošlost. Sugeriše da nešto što je iz prošlosti nije rešeno, nije razrešeno, a nešto što je bilo sporno i dalje je sporno. Znate, ljudi koji nisu bili uz vas, niti vas podržavali u bilo kom smislu, porodica, prijatelji, kažem, podržavali u nekim segmentima, u nekim aspektima, neće biti uz vas ni u drugim aspektima. To je sada u stvari pitanje jedne selekcije. Prošlost izlazi na videlo. Dešavaju se stvari iz prošlosti koje zahtevaju vašu pažnju. Treba raščistiti sa nekim ljudima koje su možda predugo u vašem životu. Ovo jeste karta koja govori šta ste uradili iz prošlosti i sa čim ćete se suočiti. Ovo jeste karta koja ukazuje, naglašeni su vam, dragi moji, odnosi sa bliskima, sa voljenima, sa ljudima koji vas vole, koji vas podržavaju, ali i sa onima koji ne. Sa takvim ćete gubiti kontakt jer bespredmetno je biti u okruženju takvih. I na kraju krajeva vi ćete tražiti jednu želju za sigurnošću i za zaštitom. Mnogi od vas će se baviti porodicom, bliskima i njihovim odnosima. Mnogi će potražiti neke kontakte i neke ljude da iskomuniciraju iz prošlosti. Zato što je prošlost, u stvari, situacija iz prošlosti dokaz da je sve bilo onako kako je to neko rekao, predvideo, upozorio. Nema veze sa predviđanjima, govori se generalno i o nekim akcijama i o nekim delanjima. I ovo jeste karta koja govori šta vas čini da se vi osjetite sigurno i pouzdano i zaštićeno. Ovo je karta koja kaže da će vam biti potrebna pomoć, da će vam biti potrebno razumevanje, evo se da razmišljam, pa podrška, ajde da tako kažem. Biće vam potrebna podrška i biće vam potrebna negde da preispitate neku ulogu u emotivnom odnosima. Ovo jeste karta emotivnih odnosa, sad gledam što znači. Ovo je karta partnerstava, ovo je karta i novih početaka. Ali ti novi početci moraju da budu početak koji podrazumeva da znate prošlost partnera, podrazumeva da znate prošlost rešene odnose, ajde to tako da kažem. Ne možete početi nešto, a da se neki program u pozadini nije završio, da nije odradio svoje. Ajmo da vidimo. Da, podela neka. Mnogi od vas mogu da se suoče sa nekim podelama i sa nekim razmeštajima, premeštajima, dobicima, odbicima, proverama. Ovo može da bude i karta koja kaže da imate priliku, imate mogućnost da ostvarite nešto dobro, razmislite da zauzmete pravi stav. Ovo jeste karta koja ukazuje sada najzad imate priliku da razrešite neku spornu situaciju ili neko nemanje, neki nedostatak. Ovdje se u suštini može raditi o nekom nedostatku.
do kraja mjeseca nešto što fali, što je mirno, što vas blokira, zaustavlja, od čega ste zavisni, novac, odnosi, nerešena neka pitanja, sporna pitanja, sporovi. Sve to vas može u jednom trenutku snaći kao rezultat posljedica iz prošlosti. Ali vas nalazi i prolazi i rešava se. Bitno mi je da dobro zauzmete stav i da odredite u kom pravcu ćete da idete. Zašto mi je ova karta važna? Ova je karta akcije, ova je karta odbrane, ova je karta... Znate, do kraja mjeseca oni neće računati na vašu akciju i na vašu reakciju. Neće ti koji vas negdje žele zaustaviti, malo blokirati, stopirati i poremetiti neke vaše odnose, računati na to da ćete vi braniti neke odnose. Da ćete braniti na kraju krajeva i sebe. Mnogi od vas će imati potrebu da ono što je obećano i sporno, a nerešeno ili nerešeno da razrešite. Imaćete negdje ono baš potrebu, ne znam kako bi to učio. Da, taj nagon da što pre izravnjate račun, jer ovaj karta izravnjavanja računa s tim što neko pokazuje afinitet ka nekome drugome. Vi ćete imati potrebe da procenite dobro i ocenite dobro ulogu drugih u vašem životu. Da li vas toliko vole, žele, razumeju, štite? Ove karte zaštite, karta protekcije, karta biti podržan. Do kraja mjeseca će biti podrška potrebna, ali će biti jedno veliko čišćenje. Pokazat će neko koliko vas podržava, navija, koliko razume neku vašu situaciju. Ova je karta deljenja, apliciranja. Mnogi od vas do kraja mjeseca će aplicirati, zahtevati, podneti zahteve, molbe. Ali to morate da budete još jasniji. Možda još veće zahteve. Možda neki prag tolerancije mora da prestane. Ulaganje žalbe, molbe. Nešto u tom kontekstu. Da, ova je karta istrage. Mnogi od vas mogu da budu negde do kraja mjeseca preispitivani, ispitivani. Da li su u pitanju poslovi, da li su u pitanju neki statusi, da li su u pitanju, jednostavno je to u pitanju forma. Ovo jeste karta da je jasnije do kraja mjeseca imate uvid u kakve odnose se upuštate. Ko vam je budući partner, ko su vam osobe koje vam dolaze, da zauzmete stav, da postanete glasniji, jasniji, čistiji, da osvestite da pomoć vama i komplimenti i lepe reči nisu dovoljni da biste neku situaciju rešili i da ste možda vi u ovom sadašnjem odnosu sada sami, ali da putujete u jednom pozitivnom smeru, jer ova je karta postavljanja zahteva. Ovo jeste karta puta. Ajde već kad sam je otvorila ovu kartu. A vi ovdje do kraja mjeseca zauzimate jedan stav koji ste možda trebali da imate ranije, ali vam se nije dalo, nije bilo ni prilika. Kao da menjate način i stil rada, stil funkcionisanja, menjate negde neku svoju funkciju, neki svoj modus, neki svoj model ponašanja, ali shodno situacijama oko vas. Ne radite vi to rado, evo karta, vi bi zadržali neke odnose, vi bi zadržali neke priče oko sebe, vi biste zadržali neke ljude. Ali ovo je karta koja ukazuje, opet sa ovom kartom, neminovnost. Mnoga pravila se menjaju. Što se menja? Pravila. Do kraja mjeseca imate priliku da ispravite nešto. Da se rešite neke vezanosti, neke obaveze, neke dužnosti, pa i da je ne rešite odmah.
da je rešavate, da je transformišete, da li je to kredit, da li je to dug, da li je to zahtjev, da li je to molba, žalba. Znači, prosto druga forma. Jer ovo jeste karta zavisnosti, negde uslovljavanja. Ali ova karta govori i ta uslovljavanja se menjaju. Kao da vi morate da ispunite nove uslove za šta god. I da imate priliku i da ispravite i da postavite nove zahteve. Novi uslovi, novi zahtevi, novi proračuni. Bez obzira da li želite ili ne, daju vama nove predloge, nove ugovore, nove osobe. Daje da se transformiše vaše materijalno stanje, da imate možda priliku za neku dodatnu za neku naplatu nekog duga. Ova karta konkretno do kraja mjeseca rešiti se nekih dugovanja. Dug može da bude i novac, a može da bude i usluga. E sada, novac i može nekako da se naplati, ali usluga. Ova je karta koja vas upozorava da menjate vaše želje. Da menjate vi uslove. Da menjate vi pravila. Tako da je interesantno, dragi moji. Vi za ove druge grupe, vi mnogo toga menjate. Sve na skali. Sve će biti na skali, sve će biti mereno, proveravano i zahtevano. Brinite o vašoj sigurnosti. To je najbitnije. Ajde da vidimo karte kakve su. Ovo je druga grupa. Za sve vas koji zahtevate lična čitanja, u opisu videa je mail, isključivo mail. Informacije dobijete putem maila. Više zahteva blokiram, ali isključivo mail, da znate, za sve vas koji me pitate. Iskoristim priliku dok ređem karte, da ne gubimo vreme. Da, ovo jeste karta rešavanja spornih pitanja i ovo jeste karta posvećenosti, karta kao da vam neko postavlja neke uslove, kao da vam postavlja neke namete u poslednjem trenutku, poslednji dan i poslednji trenuci. Kao da sutra ne postoji. Budite negde fokusirani na ono što je vaša potreba, vaša želja i vaš prioritet, a ne prioritet osoba preko puta vas. Ono, kao da vam neko nameće šta bi neko želao, to što bi neko želao, to je već njegov ili njen problem. Bitno je šta pravila koje vam odgovaraju. Bitni su vaši ciljevi i na kraju krajeva, kao da do kraja meseca, važno je da znate neki vaš status i da ga odredite i da odredite statusi nekih osoba u vašem životu. Ne samo da znate vi vaš status, nije pitanju samo vaš status, vi ga možda znate, ali da li znaju osobe koje su u vašem okruženju, koje pokušavaju da dođu do vas na ovaj ili onaj način, da se pomire sa vama, da uspostave konekciju. Možda čak i da raskinu ili da prekinu tu konekciju, što god da je u pitanju. Vi ćete se malčica osjećati nesigurno i pogubljeno jer nećete imati prave informacije. Obratite pažnju na odluke koje budete donosili u narednom periodu. Moraju da budu u skladu sa vašim osjećanjima i moraju da budu praktične. Kao da to važno što se dešava je važno za sa neke praktične strane. Mnogi od vas će rešavati u posljednjem trenutku neko renoviranje, sređivanje, neku papirologiju, neku komplikaciju koja je eto tako negdje zapela je baš od tog papira dokumenta zavisi neka odluka. U posljednjem trenutku, u posljednjem času, mada mislim da ćete imati vi šanse bez obzira kakve su prilike da promenite neke vaše zahteve i uslove. Ovdje se radi o rješavanju možda vašeg statusa i posla. I da je sve negdje to uzročno, posljedično, ova karta i karta nedostatak. Ne radi se ovdje više o nedostatku. Vi nešto uspješno premošćavate. Ali da li vi privlačite osobe koje to mogu sa vama? Tu možete da imate mali nedostatak. Nedostatak papira, dokaza, nedostatak informacije, nedostatak iskrenosti, nedostatak podrške.
kao da se vi u vašem cilju, dragi moji, osjećate potpuno sami i lično vi suočeni sa nekom realnošću. Ovo jeste karta koja ukazuje na odluku, na rešenje, na ispostavljanje računa. Nešto najpozitivnije u svakom smislu te reči. Iako je As mačeva često karta koja govori o nekom iznenađenju, onako u šoku koji dolazi u odluci koja se može malo pokolebati. Sad jeste ovdje pitanje i vaših ciljeva, ali iznenađenjem vama može da bude saznanje istine. Znate, ovdje vama može neka istina da bude tako ometajući faktor, tako faktor koji vas onako i demorališe i malo vas malo u poljulje. Ignorišete znakove iz polja, znači na to ne mogu da utičem što da radim. Ukoliko čujete, ukoliko ne čujete, toliko bolje. Šta je ovo? Ovo je karta umerenosti. Znate, vi ćete do kraja mjeseca morati negdje da balansirate između vaših želja, ciljeva, realnosti i osobe koje vas okružuju. Kao da neko stalno ima prigovor na neki vaš napredak, na neki vaš dobitak. Kao da se vi osjećate, znate kad se osjećate loše u društvu osoba koje ne rade ni ne čine dovoljno da promene nešto, a stalno kukaju. E, takav osjećaj ćete vi imati do kraja mjeseca. I znate, to ne znači da treba da vas neko obori i demorališe u smislu da vi ne reagujete i da se vi povlačite. To što je neko u nekom lošem raspoloženju, što se osjeća da ima neki nedostatak, i što vi stalno balansirate, mislim da će to vama dojaditi. I negde, ova karta je karta glasnika. Dobit ćete neki glas, dobit ćete upozorenje, možda iz inostranstva, možda iz neke daljine. Može ovo da bude glas koji će vas osloboditi. Glas, vest, objava, post, koji će vam otvoriti oči, bilo ko, šta to da bude. Da li je to neki citat, da li je to neka pesma, da li je to jednostavno slika, ni na kraju krajeva ni bitno. Vi sa glasom, sa informacijom, sa nekom odlukom, ali odlukom na kojoj ste vi pritvereni, iskreno da budem, sa vi situacije da je donesete, vi u stvari činite jednu jako bitnu stvar za vas. Mičete se iz statusa stagniranja i ulazite u nešto novo. Bićete sumnjičavi, bićete nepoverljivi, bićete da preispitujete i sebe. Naravno, ovo je karta koja govori da. I bićete da imate potrebu da tražite neku zaštitu. Mnogi od vas će negdje posećivati neke hramove i baviti se nekim možda duhovnim radom, radom pre svega na sebi. To sad toliko zvuči onako banalno, ali nije. Osjetit ćete neke impulse, osjetit ćete neku informaciju, osjetit ćete kao da se odjednom energija u ovoj drugoj polovini mjeseca promijenila i da gazite u jednom novom pravcu u smislu da menjate, da možete mnogo toga da promijenite i da niste možda ni svjesni koliko moći, koliko odvažnosti imate. Ovo jeste karta iznenađenja. I ona sva sreća dolazi posle karte nedostatka, minusa, patnje, jednog lošeg perioda. Ova karta kao da je kraj jednom periodu, jednom stagniranju, jednom gubitku. Ovo jeste karta umerenosti. Naravno ćete vi gledati da oslobodite onu energiju u svakom smislu te reči, da ono što je negativno, što je loše, što vas vuče nazad, da oslobodite. I u tom oslobađenju oslobodit ćete i negativne ljude, i negativne projekcije, i negativne misli. I tu će biti onako malo čudno za vas. Kako vam se to sad odjednom javlja neki glas, neka informacija? Kako se vam odjednom otvaraju putevi? E vidite, ovo je karta prilike. Kao da vi dobijate nagradu na koju ste dugo čekali, oko koje ste bili opstruisani, nagradu u vidu nekog papira, dokumenta, dozvole, nagradu u vidu komplimenata, nagradu u vidu novog partnera, znači uklapajte u vaše živote, nagradu u finansijskom smislu te reči. Ali
ta nagrada je nagrada koja vama sada daje priliku i šansu da se iskažete u svom punom svetlu. Nagrada za neko mučenje, za neki tegoban period koji je iza vas i koji nije trajao malo, koji možda podrazumeva i selidbu i preseljenja i promene u smislu finansijskog stanja i nikad ne biti zadovoljni, nikad ne biti negde potpuno siguran da ste zaštićeni, da imate neku zaštitu. Eto, a sada do kraja meseca prilika da ispravite te nepovoljnosti. Vi dobijete to u vidu nekog iznenađenja. Ovde može da bude iznenađenje u vidu informacije i iznenađenje u vidu posta, objave. Znači, ovde se radi o informaciji koja vas izdvaja i daje vam priliku i šansu da ispravite, da ublažite, da napravite novi projekat, da uđete u neke nove odnose, da jednostavno neku lošu etapu u vašem životu zatvorite, a da tu nema u stvari neke negativne energije. Jednostavno, nova vrata se otvaraju. Ova je karta novih vrata, ova je karta portala, ova je karta prilike za zaradu. Ali isto tako, jako lepo usaglasiti to i sa osobama koje su do sada bile bliske i koje su vas razumele, koje su vas negde podržavale. Vrlo lako se može desiti da vama ujedno kreće i posao i emotivna strana i jedno i drugo kreće u istom momentu i to može da bude negde jako interesantno. Ovo je karta truda, rada, zahvalnosti, ovo je karta davanja, pružanja i žrtvovanje nekog vašeg vremena i života, jedne etape u životu koju ste posvetili nekome, poslu, statusu, porodici. Vreme da se karte promešaju i vreme da se otvore nove prilike. Ovo je grupa broj 2. Idemo u grupu broj 3. Pratite me, subscribeujte se, lajkujte, šerujte, delite videa i zakažite vaše čitanja. Da vidimo. Ukoliko čujete neke zvukove, ignorišite ih i ja ih ignorišem. Ukoliko ne čujete, toliko bolje. Zagledam sve karte oko mene. Evo, ova mi se dopada. Da, ovo jeste karta novosti, ovo jeste karta novina, ovo jeste karta promjena, ovo jeste karta koja ukazuje da kao da ćete osjetiti jedan nalet pozitivne energije, dobre energije, nalet i optimizma i želje za promjenu, prosto da osjetite izazov, da osjetite da mnogo toga u vašem životu možete da promenite. Jedan pozitivan naboj. Prosto se ovde radi o jednoj želji da mnogo toga izmenite u vašem životu i da li imali vi podršku ili nemali, ta želja stoji i ta promena stoji. Ovo je karte koje govori o tvrdoglavosti, karte koje govori o upornosti, karta koja govori o promeni u statusu, porodičnom statusu, u emotivnom statusu. Znači, kao da vi ovde diktirate sa vašom energijom i sa vašim nekim željama odnosima koje ste započeli, koje se negde završavaju i ulaze u neku novu dimenziju, kao da vi diktirate tempo. E sada, ovo jeste karta koja ukazuje na premotivnost, premotivnu reakciju. Ovo jeste karta koja ukazuje da neke stvari odlažete, da ne srljate u neke odluke, da ne donosite preke, brze odluke, naročito odluke iz emocije, da ne reagujete na neku provokaciju, na nečiji bes, na nečiju ljubomoru, zavist, pakost, da ne reagujete ne da zaboravite, ne, nego da ne reagujete, jer bit će ih još. Ali ovo jeste karta koja kaže: dobro obratite pažnju koji će biti vaš sljedeći korak. Jer ta želja da nešto promenite jeste želja i ona je u redu. Sa njom ste vi u redu, ali ne po svaku cenu i ne na način na koji bi vas negde opstruisao kasnije. Kad kažem opstruisao, vodite računa o interesima porodice, o interesima bliskih, o interesima voljenih. Vodite računa o generalno o interesima najvoljenijih, jer mislim da će oni i biti prioritet. Ovo je karta koja ukazuje na selidbu, na premetačinu, na prestanak zavisnosti, prestanak nekog odnosa koji vama izazivao frustraciju, nesigurnost, teskobu,
tugu, ne preko noći. Ne, ovdje se radi o jednom malom koraku, iskoraku kod vas, koji vama donosi, kako bi to nazvala, avanturu, da vidite stvari jasnije i bolje, koji vama donosi priliku da promenite nešto, koji vama donosi da ne budete u položaju čekanja, davanja, žrtvovanja, služenja. I ova karta vas i upozorava sada kad bolje razmislim da, da nije svaka ponuda dobra ponuda, ali ponude koje se vama budu ređale ispred vas su ponude o kojima ćete vi razmišljati. I to je rezultat nekog vašeg rada od ranije. Također bih vas upozorila da iz potrebe da podhitno rešite neke odnose, sporne odnose, možete napraviti grešku i na vreme vas karte upozoravaju da imat ćete vi izazova, vi ćete imati možda i situacije da vaša iskrenost nije dobro došla. Vaš iskren stav, način komunikacije ne nailazi na razumevanje, ali utoliko bolje. Jer to znači da od takvih ljudi trebate da se zaštitite. Da ih da se okrenete. Da na takve ljude ne možete ni da računate. Oni koji vama ne daju podršku u nekom vašem radu, u nekom novom projektu, nekom novoj etapi u životu, su ljudi koji nisu spremni za promjenu. To ne bi trebalo da vas zaustavi. Jer ovo je karta avanture, ona svakako vama sledi. Svakako promjena. Bez obzira da li ćete vi neke odnose vraćati i revidirati i posmatrati i davati nekome priliku i davati možda i pauzirati. Možda i nekoga blokirati, pauzirati da se da pročistite tu neku frekvenciju, neki bug gde postoji nešto nejasno. Ovdje se radi o preemotivnom pristupu, kao da je vama dolazi, kao da dolazite do jednog, do jedne etape da možete samo ići napred. I da je pitanje volje, da je pitanje vašeg znanja, da je pitanje vašeg karaktera, da je pitanje da što god bilo, kako god bilo, dosta je. Vreme je za novu avanturu, vreme je za novi pokret, vreme je za nove osobe, vreme je za novu proceduru, vreme je za novi posao, vreme je za novu rutinu. Uklapajte u vaše živote. I da ćete vi, mačice, osjetiti nostalgiju i patnju, ne mogu da kažem patnju, nostalgiju, bolje mi je, patnja mi je već nešto, to je iza vas. Da ćete osjetiti i grižu savesti što možda nekoga ostavljate negde, gde mu je mesto. Da. Ali u suštini vi ih i ne ostavljate. Vi samo krećete dalje, pa ko se pridruži. U novoj avanturi vi ćete biti sami. Birate je. Vi pravite izbor, vi pravite opciju, vi pravite novu opciju, novu mogućnost, novu šansu, novu priliku. Ovo je karta koja govori o izborima. Mnogo izbora, mnogo izazova za koji se odlučiti. Može se desiti da imate negde i onaj pritisak da donesete odluku. Da imate možda i pritisak okruženja. Da se pomaknete iz nečega i da uradite neki prvi step, prvi korak. Može se desiti da da vam nije ni briga što drugi misle, da vam je bitno vaše ono osjećanje kako se vi osjećate. Ovo je karta razočarenja. Mnogi su vas do sada razočarali. Zašto takvima davati priliku? Zašto se takvima objašnjavati? Zašto se ljudima koji uopšte ne trebaju da budu na vašem putu vaša briga? Zašto se baviti? Zašto im davati pažnju? Pridavati pažnju? To je ono kao odgovarati na komentare. Zašto odgovarati na komentare? Zabraniti ih. Blokirajte ih. Ne mislim na društvene mreže, mislim na komentare ljudi. Zašto dozvoliti nekim osobama? Znate, vi ćete ovdje biti kraj mjeseca, kao da neko ima, jedva čeka neku vašu akciju,
pa jedva čeka da se nadoveže i da vam kaže zašto vi nešto ne biste trebali. A zašto vi treba malo da pauzirate pa da sačekate, da sačekate da se neko drugi spremi bolje od vas. Da neko drugi zgrabi neku šansu i priliku dok vi nešto čekate i očekujete. O tome se radi. Onaj ko ne zaslužuje vašu pažnju, izlazi. On nije deo vaše, on nije vaš izbor. Možda bi tako trebalo da kažem. Baš ovaj kraj mjeseca daje neko surovo suočavanje emotivno. Da onaj ko nije vaš izbor je do sada dokazao i pokazao sa svojim stagniranjem, nedelovanjem, kritikom, promjenom raspoloženja, znači s razno raznim tim emotivnim reakcijama koje su uporene da vas blokiraju. Te osobe su se dokazale. One ne mogu biti vaš izbor. Jer vidite, mene ipak raduje ova karta koja ukazuje na novo. Koliko god vas neko držao u statusu quo, zaustavljao, prigovarao, podsjećao na neku prošlost, da nešto vi ne možete, da ste vi u nekom minusu, da nešto da ne ide to tako kao što ste vi mislili, vama se smeše srećne prilike. I u tim srećnim prilikama, eto prilike da se vi otarasite onih nezadovoljnih komentatora vaših života, prolaznika. Ja kažem, prolazni, to su prolaznici u vašem životu. Eto prilika da vi imate nove prolaznike, pravite nove izbore i uživate u njima i pravite nove greške. Ali to su nove, ne ponavljanje. Iako naučite iz tih grešaka, zato jesu nove. Učimo svi na nekim greškama, padamo, saplićemo se, biramo. Imamo izbore. Vi iz treće grupe toliko će želiti da vas ostave u statusu, u statusu, pasivnom statusu, ono vezene ruke i noge da ne delujete ništa, a vama srce i duša želi promjenu. I to je jače od svega. I slobodite se nekih osoba koje vas onako vuku na dole i koje vas negdje vuku po nekom mulju gdje su i oni, tamo im je mesto. A vi bez uvrede, mislim, prosto neki ljudi ne zaslužuju vašu pažnju. Dali ste, pružili ste, šta više treba da date. Vaš izbor treba da bude nešto novo. I da, osjetit ćete nostalgiju, ali mislim da nova avantura i one želje da se dokažete i nove prilike i nove osobe koje vam dolaze zaslužuju vašu pažnju. Eto. Dragi moji, pratite me, subscribe-ite se, lajkujte, šerujte, postanite član ukoliko to niste. Zakažite vaše čitanje, konsultacije, obavezno mail, isključivo mailom tako funkcionišem. I eto, to bi bilo to.